Danas ćemo da pričamo o temi gde ima više tenzije nego između Severne i Južne Koreje. Naravno, u pitanju je Android ili iOS. E sad, šta ćemo mi da radimo u ovom klipu? Jednostavno, zbog prevelike osetljivosti ove teme, ja ću da se potrudim da budem što realniji mogući. Tako da, nećemo da upoređujemo samo operativne sisteme ili ne znam ja šta, nego ćemo jednostavno da uporedimo svetove. Znači, Androidov svet protiv iPhone-ovog sveta. Hajde prvo da pogledamo iPhone. Tu imamo prvi problem, a to je izbor. Znači, jednostavno, u iPhone-ovom svetu vi nemate puno uređaja da izaberete. Znači, to je bukvalno tek par telefona. Drugi problem je njegova zaključanost. Znači, to je jednostavno sistem koji vam ne dozvoljava da se igrate sa njim. Znači, ne možete nikakvu kastemizaciju, ne možete totalno ništa sami da radite. Čak ne možete ni da prebacujete normalno stvari na njega, nego morate preko iTunesa, a svako ko je morao sa time da se bori zna koliko je to teško, pogotovo ono ko je već naviknut na jeli Android svet ili na onaj svet pre smartfonova, jeli. E sad, dobra strana toga što je on toliko zaključan, što nemate veliki izbor i tako dalje, je to što je izuzetno stabilan sistem. Tako da, vi ćete ono, uzeti telefon i za 2 godine on će i dalje raditi kao prvog dana, u većini slučajeva. Znači, naravno, ništa nije imuno na kvar. E sad, idemo na Android svet. Prvo, izbor. Znači, ovdje jednostavno možete da izaberete šta god želite. Jednostavno, Android telefona ima toliko puno, da vi možete birati da li želite slabiju kameru, jaču kameru, veći ekran, manji ekran, veću rezoluciju, manju rezoluciju, izgled, šta god, znači vam padne na pamet, vi to možete da izaberete. Onda idemo na zaključanost, što smo rekli, kod iPhone-a. U Android svetu to ne postoji. Znači, jednostavno, vi ste slobodni da uradite šta god želite sa vašim telefonom. Možete da instalirate sistem drugačiji, možete instalirate mod kako god želite, možete da izmenite izgled vašeg Androida kako god želite sa launcherima, sa čime god. Čak i sam Android u suštini podstiče to samim tim što dozvoljava aplikacije na Play Store-u za rutovane telefone. I naravno, ono što je vrlo bitno, kada prebacujete podatke, ne morate se zezati ni sa čim što je slično iTunesu, nego jednostavno samo povežete i pojavi se kao flash i završili ste priču. Ali sva ta otvorenost ima svoju cenu, a to je stabilnost. Znači, opšte poznato je da Android telefoni, naravno ne svi, ali dobar deo, posle otprilike godinu dana upotrebe morate ili da reinstalirate sistem ili da radite fabrički reset. Zašto? Jednostavno upravo zbog te otvorenosti i mogućnosti, znači vi možete raditi s Androidom šta god želite i zbog toga ne može da bude stabilnost na visokom nivou. Kako to da shvatite najbolje? Recimo, zamislite da čuvate konje, da li je lakše čuvati 2 konja ili 120. Dakle, koji je zaključak cele ove priče? Android ili iOS? U suštini, ta dva ne mogu nikako da se takmiče. Zbog čega? To su dva totalno različita sveta. Android je za ljude koji vole tehnologiju, koji vole da čačkaju telefon, da mu rade svašta, koji se zanimaju time, a iPhone je za ljude koje ne zanima tehnologija, nego jednostavno žele da im uvek radi Instagram. Znači, to je jednostavno toliko jednostavno. Dakle, na vama je sada jednostavno da vi shvatite u kojoj ste vi grupi. Znači, ja sam jednostavno u grupi Androida, zato što ja uvijek volim da čačkam, da se zezam sa telefonom. Nikada mi nije čak palo ni na pamet da budem korisnik iPhone-a, zato što jednostavno ne pronalazim se u tom svetu, ali naravno možda će se to nekada promeniti. Vi sad napišite u komentaru u kom ste vi svetu ili u kojem biste želili da budete. I to je to.